su ronioci, to su njihovo, to je njihovo vozilo. Brajana Kostića sam video, on mi je predložio da iđe u da neko od ronilaca koji su pronašli telo. Telo nesrećeno. A moje je pronađeno odmah iza ove krivine tamo. Časova je 9 minuta. Uviđaj je završen. Sva službena lica, videli smo tu i rodbinu, su napustili ovaj deo. Ostali su samo ronioci.